Iako bi svakodnevno trebalo da poklanjate pažnju ženama, na ovaj poseban dan ne smete da zakažete. Budite kreativni, potrudite se da smislite nešto originalno i pokažite svojoj izabranici koliko je dobro poznajete. Kutija puna čokoladica može da bude idealan poklon. Kupite ukrasnu kutiju i napunite je njenim omiljenim slatkišima i tako ćete joj sigurno ulepšati dan. Ovaj slatki gest će pokazati da je poznajete, a osim čokoladica kutiju možete napuniti i simpatičnim porukama. Koliko god da su garderoberi puni tašne i odeće, nikada nije dosta. Jeste li nedavno prošli pored prodavnice koja je privukla pažnju? Priča li vaša nežnija polovina već nedeljama o torbi koja bi se uklopila s njenim novim cipelama? Odaberite neki od ovih komada i setit će vas se svaki put kada ih izvadi iz ormana. Potrudite se da nađete salon koji nudi masažu koja bi joj najviše odgovarala, u zavisnosti od posla i obaveza koje ima, a onda uživajte u pažnji koju ćete dobijati nakon toga. Napravite romantičnu večeru i vaša dama će biti oduševljena. Ako se ne snalazite najbolje u kuhinji, uvek je možete odvesti u njen omiljeni restoran i uživati u večeri uz muziku i sveće. Narukvica, ogrlica ili elegantne minđuše sigurno će joj izmamiti osmeh. Malo koja žena može da ostane ravnodušna na ovakav poklon, ali birajte pažljivo kako biste pogodili njen ukus. Flaša ukusnog i kvalitetnog vina je uvek dobar poklon i asocira na romantiku i strast. Ništa nije prijatnije od zabavne večeri u društvu voljene osobe uz razgovor i pijuckanje vina. Mini odmor je uvek odlična ideja. To ne mora biti neka daleka destinacija. Možete uživati i u vikendu na salašu ili u prirodi. Kratka romantična putovanja su odličan način da osvežite odnos i iznova se zaljubite jedno u drugo.